dan. Dobrodošli na još jednu zelenu debatu. Kao što znate, zelena debata je prostor gdje se susreće stručna i laička javnost. Prostor na kome pokušavamo da uočimo probleme našeg održivog razvoja i da predložimo njegova rješenja. Ovaj put, tema zelene debate je kulturni turizam kao značajan vid forme turizma u Novom Sadu. Naši gosti su Goran Tomka, kulturolog. Dobar dan, Gorane. Dobar dan svima. Biljana Marčeta, turistička preduzetnica, pionirka, vizionarka, dugo u tom poslu. Dobar dan, Biljana. Dobar dan i vama i svim prisutnim. I Miroslav Farkaš, koga vi znate kao novinara i istraživača, a nama će biti najinteresantniji kao direktor Cerkina, dakle jedne vrste društvenog aktivizma koja ima i itekako perspektivu. Dobar dan, Miroslav. Dobar dan. Ja ću vas podsjetiti, samo ukratko neću vas navodnjaviti. Zelena debata je forma na kojoj smo razgovarali o uvođenju zabrane pušenja u javnim prostorima, na debati bez filtera, potom o zračenju javnosti, inicirali i uspjeli u tome da podstaknemo inicijativu za uvođenje radioloških pasoša, a posljednji put smo govorili o javnim površinama, o sportskoj rekreaciji u gradu, tribina se zvala Biram da živim sportski. Vraćamo se na naš kulturizam. Počinjemo sa sljedećim. Novi Sad je kandidaturom za Evropsku predstavnicu kulture u suštini izabrao kulturni turizam kao možda dominantnu formu turizma koji će grad morati da se pripremi, koji će grad morati da se prepusti. To se možda danas i ne bi reklo. S jedne strane, kampanjski politički turizam je ovih dana bio najdominantniji u Novom Sadu. Čućemo da li to postoji kao forma turizma, da li smo se pripremili za kampanjske turiste, iako ja nemam ništa protiv turista u kampanji, kampanji služe da ljudi putuju i da se druže. Gorane, recite nam šta je u stvari kulturni turizam? Da li je to jednostavna kovanica dva termina ili ona nosi sa sobom neku novu sinergiju specifiku? Ja ću morati nužno da zakomplikujem stvari. Naravno, vas se očekuje. To se očekuje, nadam se, od mene. Definitivno da je, jel se me čujete? Ja mislim da ćemo se čuti i bez toga, ali kulturni turizam se sve češće pominje i kod nas, mada imamo sad i različite druge forme turizma, i događajni turizam, i festivalski turizam, i kreativni turizam i tako dalje. Ali bih se zadržao na ovom kulturnom turizmu, da se u ovom trenutku nalazimo u nekoliko zanimljivih procesa za kulturni sektor Novog Sada. Nalazimo se u kandidaturi Novog Sada za Evropsku predstavnicu kulture i nalazimo se u procesu izrade strategije kulturnog razvoja grada Novog Sada za narednih 10 godina. To je nešto što su mnogi dugo čekali. Kada kažemo kultura, mi zapravo, ne postoji jedna definicija kulture, pa samim tim ne postoji ni jedna definicija kulturnog turizma. Svaka uticajna pozicija u društvu se zapravo bori za svoju definiciju i bori se za to da nametne svoju definiciju kulture ili kulturnog turizma u ovom slučaju kao onu glavnu i dominantnu. Tako da ja neću vam dati jednu definiciju kao što se može naći u udžbenicima, već ću probati da ukažem na nekoliko mogućih definicija i šta da radimo sa tim mnoštvom. Jedna mogući pravac da razmišljamo o kulturi jeste kultura kao nešto što je najbolje, najlepše što postoji u jednom društvu. To je definicija nastala negde u 19. veku i mnogi se i danas slažu za to. Biti kulturan, kada kažemo da je neko kulturan, mi zapravo mislimo o toj definiciji kulture. Kultura kao nešto, kao vrhunac ljudskog stvaranja. S druge strane, imamo definiciju kulture kao nacionalne kulture. To je ono kada kažemo naša kultura. Važno je da zaštitimo našu kulturu, važno je da postoji, da je razvijamo, to je kada kažemo srpska kultura, to je kada kažemo kultura Balkana, mislimo na tu vrstu kulture, kultura koja je deo nacionalnog identiteta i to je kultura koja se s vremena na vreme značajnije promoviše, a onda nekad malo manje i tako dalje. U poslednjih 10 godina vidimo u Evropi da se sve više pominje takav koncept kulture. Ne znam da li znate, ali izdaci za kulturu su značajno porasli u evropskim društvima od kada imamo ovu, da kažemo, priliv imigranata, azilanata i tako dalje, baš zato što se očekuje od kulturnih radnika da predstave, da amortizuju to, da nauče građane šta je to njihova kultura, da ne bi možda zaboravili kad dođu ovi sa falafelima šta je to mađarska kultura ili češka ili poljska kultura ili srpska kultura.
Međutim, poslednjih 30 godina imamo još jednu novu definiciju kulture, koja je kultura kao ekonomski resurs. Kultura koja ima za cilj da ponudi nekakve proizvode, usluge, sadržaje, doživljaje, koji će, između ostalog, imati kao rezultat nekakav prihod, nova zaposlenja, radna mesta, poboljšani platni bilans i tako dalje. Ja mislim da koji god od ovih definicija uzmemo i sa njom preteramo, smo u problemu. Ako preteramo sa definicijom kulture kao nečeg najlepšeg i najznačajnijeg, ulazimo u elitizam, ulazimo u zatvaranje, ulazimo u jednu ekskluzivnu ideju kulture koju ne pripadaju svi ovi došljaci, dođoši, nekulturni, nevaspitani i tako dalje. A uvek su to drugi. A uvek su, tamo su negde, da, nikad među nama. Ako preteramo sa definicijom kulture kao nacionalnog deo, nacionalnog bića i tako dalje, plašim se da odlazimo na još gora mesta. Imali smo u 20. veku prilike dovoljno da vidimo šta znači promovisanje nacionalne kulture koja je isključiva, koja treba da je čista, iz koje treba da se izbace stvaraoci koji su, na primjer, jevrijskog porekla i tako dalje. Pretpostavljate, naravno, da aludiram i na drugi svjetski rat i tako dalje. Ako preteramo sa kulturom kao ekonomskim resursom, dobijamo Hollywood, dobijamo jednu vrstu kulture kao isključivog proizvoda koji će ili uspeti na tržištu ili ga neće biti. Međutim, ja nisam protiv ni jednog od ovih definicija i mislim da je jedna široka definicija kulture koja može da razume različite pristupe je možda najbolja i pogotovo kulture koja, odnosno nekog javnog prostora koji dozvoljava različite poglede na kulturu. Ako sad vratimo na kulturni turizam najčešće se promoviše ili kao ovaj deo nacionalnog identiteta, pa je onda to nešto što se zove kulturna diplomatija ili turistička diplomatija, gde zemlje pokušavaju svojim turističkim sadržajem da predstave svoju nekakvu političku moć u širim krugovima, ili se govori o ovoj koncepciji kulture kao ekonomskog resursa. Prosto mislim da u ovim i debatama koje vodimo stalno, možda treba da izađemo iz jednog koncepta kulture i kulturni turizam je to i ništa drugo, sve ostalo je laž, sve ostalo je loše, nego da prosto shvatimo da sve to, da jedan kulturni artefakt, jedan oblik stvarala što možemo da koristimo za različite stvari, ali da ne zaboravimo da različitim grupama možda odgovara nešto drugo i da nikad ne odemo u te ekstremne pozicije. Lep uvod, ja da sam na mesto publike, ja bih vas nagradio za ovako lep edukativni uvod. Moja malenkost je pre 4 godine imala jedan profesionalni zadatak, a to je da uradi prve skice koncepta Evropske prestonice kulture. Od tada dolazi nešto što ne znam da ste se vi gore ne susreli, ovo je vama namenjeno, dakle, akcijni plan za naredni period. U tom akcijnom planu kaže istraživanje kulturnih navika i potreba sa prezentacijom rezultata. I potom ide razrada šta je sve potrebno uraditi da dođemo do dokumenta koji će se zvati kulturna strategija. To podrazumeva predstavljanje nacrta predloga dokumenta, pa početak javne rasprave, pa radni sastanci sa predstavnicima institucija, pa završena panel diskusija, predstavljanje konačnog predloga i usvajanje od strane Skupštine. Ovaj akcioni plan je 2012. godine Skupština Novog Sada jednoglasno usvojila. Dakle, nije bilo političke razlike u odnosu na njega. On danas nije u pravom planu i ne treba da bude, ali je dobro da postoji jedan kontinuitet, makar se čekalo i više godina da se neke stvari realizuju. Jedno sjajno istraživanje ste uradili. Ja sam pomno pročitao detaljno. Jako mi se dopalo što ste fokusirali ključne nedoumice u javnom mnjenju po pitanju kulturnih performansi grada. Molim vas relativno kratko da nam kažete šta je najznačajnije u tom preliminarnom istraživanju. Jeste, mi smo kao Fakultet za sport i turizam, kolega Predrag Cvetičan i Nemora Volić i ja smo radili istraživanje u kojem su učestvovali građani Novog Sada, kulturni akteri i uprava kulture. Mnogo više o tome možete pogledati na bazakulture.rs, neko od vas je možda i popunjavao te upitnike i tako dalje. Jako puno nalaza, jako puno rezultata, mi smo sad objavili nešto što je preliminarno, krajem juna će biti finalni rezultati. Ja bih možda izdvojio ovde, recimo, dva nalaza koji mislim da su najzanimljiviji za ovu danas diskusiju. Jedno je dominantan stav aktera u kulturi da se politika previše meša u kulturu. Verujem da kad bi pitali turistički sektor da bi nešto drugačiji bili odgovori, ali u kulturi je to tako.
ali to prepuštam kolegama koji poznaju to bolje. Šta je problem sa političkim mešanjem u kulturu? Problem je što je zapravo sve dok za većinu organizacija u Novom Sadu jedini izvor finansiranja predstavljaju lokalni, pokrajinski, republički konkursi, mešanje politike u kulturu je neizbežno. Ja kažem, možda je ružno poređenje, ali to je otprilike kao da evo Ivanina ćerkica kaže Ivani, nemoj da se mešaš, daj mi samo džeparac i idi, nemoj da se mešaš u moj život. To je nemoguće. Sve dok zavisite ekonomski od nekog, taj neko će se mešati u manjoj ili većoj meri. Mi ćemo u strategiji pokušati da nametnemo jednu vrstu, jednu ideju da kulturni sektor treba da ima svoju autonomiju, da treba da ima savet za kulturu koji može samostalno da donosi odluke i tako dalje. Ali ono što je mnogo važnije je da to dete odraste, da to dete dobije svoje izvore prihoda, da bi moglo da bude koliko toliko nezavisno od političkih vlasti. Jedan od, koji su nam mogući pravci tu, evropski fondovi, mnogi to i koriste, ali su oni često vrlo nezgodni, ne bih ulazio previše u to. Korporacije, ja ne znam za mnogo korporacije u Srbiji koje žele da daju za kulturu, i na tome treba raditi, i publika. Lokalna publika, s obzirom na ekonomske uslove, na krize i tako dalje, prosečan građanin u Srbiji ima oko 2000 dinara za zadovoljenje svojih kulturnih potreba, najšire shvaćeno. To je premalo da bilo koja kultura ozbiljna nastane. U tom smislu se turizam može nametnuti kao jedno od zanimljivih rešenja. 73 organizacije koje smo pitali, anketirali i tako dalje, nijedna od njih nije u svojim alternativnim, to je dodatnim izvorima, samostalnim izvorima finansiranja navelo turizam. Znači, turizam nije nešto što je za kulturne aktere deluje kao legitimno, zanimljivo ili moguće i tako dalje. Upravo, ja se izvinjam, upravo zato je tema kulturizam, upravo tako da pokušamo da ukažemo na tu stranu. Tako je. Ok, iz te analize koju sam ja pogledao, čini mi se da se izdvaja još nekoliko zaključaka. Vi ste radili vrlo dobru komparativnu analizu budžeta nekih gradova koji su bili evropske predstavnice kulture, sličnih gradova na našim prostorima. Ja smem da kažem da Novi Sad tu nema neka odstupanja ni u pozitivnom ni u negativnom smislu, dakle da smo neka vrsta proseka što se mora menjati ukoliko budemo išli ka performansama koje će nas dovesti da budemo zaista evropske predstavnice kulture. Još jednu stvar sam primetio, da je bilo zamjerki da se većina sredstava odvaja za pojedine događaje, dakle ljudi percepiraju da to forsiranje pojedinih događaja sa finansijske strane je dobro za imidž grada i zemlje, ali da možda nije dobro za glavni cilj cele ove priče, a to je decentralizacija i participacija građana u... Ja sam vas slušao na televiziji, vi ste upravo decentralizaciju i participaciju spomenuli kao mogući izlaz iz problema koje analiza pokazuje. Sadržina koncepta Evropske predstavnice pre 4 godine napisana je bilo upravo to. Kulturna decentralizacija sa svim benefitima koje donosi. Kada govorimo da li sam u pravu, kada kažemo kulturna decentralizacija, to ne znači samo izmeštanje sadržaja kulturnih dešavanja i programa iz centra ka periferiji, već podrazumeva pre svega participaciju, inkluziju građana i društvenih grupa u kreiranje tih sadržaja. Da li je to to? Bez daljnjeg, i to je zapravo taj pojam demokratizacije koji je još širi od decentralizacije. I ono što vidimo opet je ono što na početku sam rekao, to su te borbe oko kulture. Svaka, kogod pitate šta bi to trebalo da se finansira, svako će vam reći drugu stvar, u zavisnosti od toga šta njima odgovara. Stariji građani će reći više radionica za starije građane i više radionica za jako malo decu, pretpostavljamo njihove unuke. Ljudi koji se bave manifestacijama treba da kažu treba više u festivale, to nam donosi prihode. Umetničke asocijacije, akademije umetnosti, oni kažu treba razdvojiti zabavu, nek zabava ide na drugi budžet, mi treba da dobijemo za umetnost, tako dalje. Zato je veliki, mislim da je izrada strategije ili dokumenta koji aplikacije za Evropsku predstavnicu kulture, u suštini jedna vežba iz demokratije. Kako istovremeno zadovoljiti ciljeve različitih grupa sa vrlo malim i ograničenim resursima. Kulturna strategije je neka vrsta školice za konsenzus po pitanju kulturnih ciljeva. Sve ovo čemu mi pričamo donosi velike benefite. Jedan od tih benefita, malo pre smo čuli, Evropska unija posvećuje sve više pažnje finansijske budžetima za kulturu, Novi Sad i grad, gde je priliv stanovništva sa različitim potrebama i naravno veliki, i neophodno je da to neko prepozna, da je kultura izlaz
neke vrste, tu potrebi jedan finansijski izlaz merdžovanja svih tih ljudi sa svojim potrebama i navikama. Sada prelazimo na jedan drugi segment. Dakle, sada ćemo razgovarati sa Biljanom. Biljana je neko koga muči, naravno, kulturna strategija, veliki cilj, ali koga muče i mali problem. Ajde da sad, da li se pogodio ako kažem da je jedan od problema to što kad turistički autobusi stanu ispred Srpskog narodnog pozorišta, policija naplaćuje kaznu ili tu zabranjeno sustavlja. Je li to legitiman cilj, je li to legitiman problem za tako iskusnog vlasnika agencije kao što ste vi? Ajde da čujemo šta vam je danas veći problem. Te male stvari ili nedostatak i odsustvo vizije prema turizmu u odnosu na podjednako. Podjednako. I čak bi mogli da dalje uopšte ne polemišemo na tu temu. S jedne strane, mi ovde treba da se bavimo i razvojem turizma. Kad kažem razvojem, mislim eto čak i rešavanje takvih stvari i raznih drugih, različitih turističkih proizvoda i tako dalje. S druge strane, treba da se bavimo promocijom. Kad kažem sada u množini mi, mislim na kompletno sve turističke radnike koji rade, znači i privatni sektor i javni sektor. Sa treće strane, znači sad kao neko ko se bavi neposredno turistima koji dolaze u naš grad i u našu zemlju, treba da eto rešavamo i te neke najzgled banalne stvari. Nije lako balansirati između svega toga i zaista je jedan vrlo veliki izazov. Možda je najteže to što vrlo često nemamo nikome da se poželimo. što vrlo često nemamo niko da nas sasluša. Ne bih sada aludirala samo na priču o Novom Sadu i gradu. Čak bih rekla da ovde i u poslednje vreme ima ko da nas sasluša. Ali kada pričamo o celoj zemlji, kada pričamo o turizmu Srbije, zaista je gotovo da nema sastanaka na kojima mi, incoming agencije koje se bave dovođenjem turista, možemo da iznesemo naše probleme, da ukažemo na neke probleme. Poslednji put kad smo imali takve prilike je bilo dok je još bio ministar Dimitrijević, ako ga se još uvijek sećate. Dakle, mnogo davno. Ja ću samo jednu digresiju. Miljana Maršeta, vi vjerojatno svi znate, ali ovo ostaje kao tonski video snimak, je vlasnica agencije Magellan. Dakle, neko ko je zaista pionir u različitim vidovima turizma, neko ko priprema vrlo interesantne ture i ko se prevashodno bavi domaćim turističkim tržištem, dovodeći strane turiste na njega. Biljana imala jednu sjajnu rečenicu u pripremi ove debate. Ona je rekla, nemoguće je postati turistički brend ukoliko svaki stanovnik od taksista, vlasnika, kostela, prodavca na pijaci ne poveruje da ovaj grad zaslužuje da bude turistički. Dakle, to je stara priča o identitetu i imidžu. Nemoguće je od sebe napraviti zavodljivog i zanosnog mladoženju ako zaista ne veruješ da to jesi i ne radiš na tome da takav treba da budeš. Isto se to odnosi i na grad. Ovdje je jedna mala anketa. Naš partner, stranica na Facebooku Uživo sa Novosadske ulice, koja ima gotovo već 30.000 pratilaca, postavila je u malo čas jedno pitanje, sad to već ide svojim tokom, jedno pitanje, da li doživljavate svoj grad kao značajnu međunarodnu turističku destinaciju? Vidite otprilike koji je odnos, to ćemo malo kasnije prokomentarisati. Prvi deo odgovora, ja se izvinjam na lošem kontrastu, je da, doživljavam Novi Sad kao interesantnu destinaciju, drugi je ne, a treći je još uvek nije, ali je na putu da bude. Vidite da postoji jedna svest o tome da se mi okrećemo ka turizmu i ka kulturnom turizmu kao značajnoj formi. Moje pitanje za Biljanu je, kada turisti dođu u naš grad, prvi put, s kakvom predstavom dolaze, a s kakvom predstavom odlaze? Šta je to što im se u principu dopada, a šta je to što im se čini neprihvatljivo? Ajmo redom, pre nego što dođu u naš grad, dođu u našu zemlju. Pa, hajde da kažemo pre svega kakve su nam sada u tom smislu pozicije. Dakle, mi smo zemlja u kojoj se sigurno ne dolazi zbog sunca, mora, plaže i tih sadržaja, nego se dolazi zbog nekih drugih razloga. Ti razlozi nam sada upravo idu na ruku, zato što je kulturni turizam nešto što postaje trend u svetu i što je to, što turističke destinacije sada mogu da budu dovoljno atraktivne za turiste i bez tih sunce, more, plaža. Svaka turistička destinacija se trudi da se identifikuje, da stvori određenu jedinstvenost
da bi bila dovoljno atraktivna. Kada ja razgovaram sa mojim poslovnim partnerima, sa tur operatorima, njihovo najčešće pitanje kad sednemo da razgovaramo je what is unique on your destination? Šta je jedinstveno na vašoj destinaciji? Zbog čega oni da dođu? Šta je ono što mi imamo, a nema na drugim mestima? I to je jedno vrlo ozbiljno pitanje. To je pitanje zbog kojeg sam ja znala da noćima ne spavam i da razmišljam šta je ono što će njih zadovoljiti kao odgovore koje ću ja njima pružiti. Mi smo godinama ovde su se pisale neke strategije, razgovarale su, imali smo neke forume, neke sastanke i tako dalje i recimo znalo je da se ističe kako je najjača stvar u našem turizmu naša ljubaznost recimo. I onda se ja uvijek pitala kako tu ljubaznost da ja prodam. Mislim, kad ja nekom potencijalnom poslovnom partneru kažem, znate, Srbi su, ili ljudi koji žive u Srbiji su ljubazni, to nije nešto što vi možete da prodajete. Ono što može da se prodaje zaista jedinstvenost u smislu da vi prepoznate, da znači da mi sami ovde prvo prepoznamo šta je ono što nas razlikuje od drugih destinacija i da onda to promovišemo. Naravno i razvijemo da to bude dovoljno dobro i kvalitetno upakovano za te turiste da kada oni dođu da ne ostanu razočarani. Zašto moramo da promovišemo? Turisti dolaze, kada dolaze na određenu destinaciju, oni dolaze sa određenim očekivanjima, ali pre svega da bi uopšte odlučili da uplate aranžman za Srbiju, na primer, neophodno je da kod njih već postoji određena svest o tome šta imaju tamo, šta će dobiti na toj destinaciji. Dakle, neophodno je da mi kreiramo tražnju. Da bismo kreirali tražnju, neophodno je da radimo na promociji. Da bismo kvalitetno radili promociju, treba da istaknemo to što su nam te jedinstvenosti. I dakle, to je onako jedan mali začarani krug u kojem se meni čini da se mi još uvek ne snalazimo najbolje. Mi smo, evo ja sam radila pre 2011. znači sad već boga mi 5 godina, jedan projekat koji se zvao Bogatstvo različitosti. To je bilo upravo kao posledica tih mojih razmišljenja šta je to što bismo mogli da predstavimo kao jedinstveno i onda sam negde u jednog trenutka se naravno upale lampice i kažem pa dobro, živimo u jednoj multikulturalnoj Vojvodini gde žive brojne nacionalne zajednice, ajde da to pokušamo da upakujemo u jedan turistički proizvod. Ja sam tada radila neke istraživanja sam radila neposredno na sajmovima turizma i u tom trenutku nisam mogla da nađem niti jednu destinaciju koja je izašla sa turističkim proizvodom koji bi se mogao nazvati neka multikulturalnost. Na stranu to što su nam kasnije rekli da multikulturalnost više nije trend i da je Angela Merkel rekla da tu priču zaboravimo, mislim, kao multikulturalnost u Evropi, ali dobro, ne moramo... Ali vi ne brinete o cenzusu, tako? Da. Ovaj, cenzusa, tako u svakom slučaju, dakle, upravo to, mislim da ja i dalje mislim da Dunav i multikulturalnost u Vojvodini mogu biti turistički brend Vojvodine, i da bismo to kreirali, da to postane nešto zbog čega bi turisti dolazili ovde i imali različite doživlje, jer današnji turizam se pre svega bazira na turizmu doživljaja. Neophodno je da mi mnogo poradimo na tome. I onda smo krenuli redom, znači prvo, koja su to sela, koja su specifična, jedinstvena, koja mogu da ponude određene turističke sadržaje. Zatim da razgovaramo sa tim stanovništvom, da vidimo da li su oni prepoznali šta je ono što je za njih jedinstveno. Pa onda kako njima pomoći da od toga stvore određene turističke proizvode, pa da ih edukujemo da rade sa turistima itd. Dakle, tu ima mnogo toga da se radi, ja se bojim da nemamo ko da radi. Na tome, mi smo kao klaster, sad govorimo o ime klastera Dunavskog turističkog, počeli da radimo na tome i onda kad jednom trenutku dođe to do nekih promjena u društvu, onda shvatite da ti neki drugi koji dođu možda nisu zainteresovani da se ta priča nastavi i onda, znate kako, i mi moramo da mislimo od čega ćemo da
živimo neposredno i da i onda se negde odustaje od takvih projekata. Ja se nadam da će se naći neki ljudi, možda mlađi, možda pametniji, možda sposobniji, koji će tu priču znati da podignu na jedan viši nivo i da bi, i pošto danas evo pričamo i o gradu Novom Sadu, takođe mislim da bi i Novi Sad, sada kada razgovaramo o tome da je kandidat za prestonicu evropske kulture, trebalo da gleda kako da sebe pozicionira i da predstavi u stvari svu tu multikulturalnost Vojvodine. Novi Sad je ipak glavni grad te multikulturalne Vojvodine i da vidimo na koji način da kada ljudi prošetuju Novim Sadom shvate da su došli u glavni grad jedne multikulturalne Vojvodine. Na koji način će oni doživeti tu multikulturalnost u ovom gradu? Slažem se, znači s time što, znači mi bi mogli da kažemo, Novi Sad je grad gde Dunav ljubi istoriju, gde se ljubi istok i zapad, ali onda se nađemo u tim realnim problemima. Autobusi koji stavaju ispod tvrđave, pa stari turisti ne mogu da se popnu gore, parkirana kola policije na keju gde treba da stoje autobusi, pa autobusi ne mogu da stanu na to mesto. Dakle, imamo male probleme koji su rešili i imamo velike probleme koji ne zavise samo od nas. Iljana, hvala vam. Ja se sad vraćam kratko na moj lični izlet u dva grada koji su bili evropske predstavnice kulture i dva relativno različite iskustva. Nakon što sam shvatio potencijal te ideje, naročito s tog ekonomskog stanovišta o kome smo na početku nešto čuli, zainteresovao sam se da vidim kako su to rešili neki gradovi znatno pre Novog Sada. Briš, grad sa neosporno izuzetnom tradicijom arhitekturom, je bio evropska predstavnica kulture 2002. godine. On je danas grad muzej, prepun turista, znači gde se čeka ponekad i satima da sednete u čamac i da prođete skromnim modernim tokovima. Međutim, on je takođe i carstvo neke vrste kiča. Tu su belgijske čokolade, gde je Belgija, tu su belgijske čokolade, pa čak i u svojim nekim, nazovimo, bizarnim oblicima, ali sve je napravljeno, svaki detalj je potpuno napravljen. Zatekao sam da zaista reke turista i verovatno ogroman prihod. Briž univerzitetski centar, posvećen upravo studijama Evropske unije, kulture, znači odlično su tu priču upakovali. Sljedeći grad u kome sam bio, bio je Genova. Hteo sam da vidim mediteransko iskustvo. Genova je grad muzej, najstariji grad u Italiji po pitanju starosne dobi stanovništva koje živi. Nekako skrajnut i ušuškan tamo u tom zalivu. Međutim, on ima neki svoj interni život, stalno su neke procesije, stalno su neka dešavanja, iako nisam ni blizu broj turista zatekao kao u Brižu. Genova se skoncentrisala pre svega na staru luku koja je revitalizowana, tamo je otvoren pomorski muzej, otvoren je drugi po veličini akvarij u Mediteranu, potom akvatoriju stvari, znači potom neki sadržaj su rekonstruisani, ali ono što je mene u Genovi fasciniralo i što nas vraća u Novi Sad, jeste način na koji stanovnici komuniciraju sa vama. Naravno, to je bilo pre one čuvene utakmice, ne znam sad posle utakmice kako smo bili tamo dočekani. Dakle, imao sam nekoliko sitnih detalja koje su mi govorili da ti ljudi zaista veruju da su deo svjetske istorije. Inače, znate, Genovljeni pate jer su oni dugo vremena bili pandan sa Venecijom, a nekako su ostali u senci Venecije i kulturno, istorijski i po broju, po broju prihoda, koji je to bogat svet, to je bogat grad. Desna slika koju ga vidite, to je gospodin Paganini. On sedi u Mercato Orientale, to je jedna velika orientalna pijaca gde prodaju domaće proizvode, isključivo domaće proizvode, sveže voće i povrće, i svira klavir, svi prolaze i kažu čao Paganini, čao Paganini. Ja sam pomislio da je to neki lokalni muzičar, malo ostareo, koji skuplja prihod za to što svira, i s obzirom da svira jednu pesmu iz koje sam ja sasvim slučajno bio vezan, Domenico Modugno, neki čuveni pevač, ako svi kod njega seće iz Pulje, iz Barija, da, kako da ne, ja ne znam, mlade generacije. Ja sam prišao da ostavim prilog i zatekao sam čoveka koji se, kako kažem, žasnuo, a onda je me upitao dakle sam. Kad sam rekao dakle sam, on je rekao, ne, ja ne prema prilog, pa ja sam Paganini, i dao mi vizit kako on je potomak Paganini. I on je čovjek koji prima pristojnu penziju i za simboličnu nadoknadu koju daju dobrotvorne svrhe, on svira i zabavlja svoje sugrađane na toj pijaci. I svi oni prolaze, pevaju, druže se, jedna atmosfera za nas gotovo neverovatna. Dakle, pored Paganinija, na toj pijaci bila jedna tezga sa desetinama vrsta sira. Radio je jedan stariji čovjek, ja mislim da ima 85 godina, to je kod nas nezamislivo da vidimo tog čovjeka, koji je to tako sporo sekao. I tako polako, i niko se nije bunio, stajalo je 15 ljudi okoli, svi su gledali u njega kao da taj sir nije baš taj, ako ga on tako sporo i drtalo rukom nego je seče.
Ja sam zamolio da kupim sir, pokušao da mu nemoštim jezikom objasnim šta me interesuje i onda smo našli kanal komunikacije. Rekao sam koja vina bela pijem da bi mi on to prodao. Kada su oni čuli šta ja pijem, počela je debata. Zelena, bela debata, belo vino je u pitanju. Znači, koji sir ide uz koje vino? Ja nisam mogu 15 minuta da odem od te teske. Oni su svi debatovali, pa su govorili morate probati i ovaj, morate probati i ovaj. Na kraju sam ja kupio 2 komada sira, ponovio još 8 kao uzorak, jer su svi hteli da se to probaju od mese. Ista scena je bila u poslastičarnici, gde se žena posvađala sa prodavačicom, jer mi je prodala kolač koji nije tipično dženovski. Dakle, bukvalno je rekla, ne, ja insistiram da gospodin uzme neki sa vanilj kremom, a trgovina je rekla, on putuje avionom, on je rekla, svejedno, ja plaćam taj kolač, iz dženove se nosi pravi dženovski kolač. I mi dolazimo do suštine priče. Suština je priče, ako volimo sebe, ako volimo svoje kulturno-istorijsko nasleđe, onda smo laki da dočekamo i druge i da im sve to upakujemo i prodamo na odgovarajući način. To je jedna dimenzija koja se meni čini izmiče sve vreme tokom priče o evropskoj predstavnici kulture. Dakle, podizanje svesti lokalnog stanovništva o značaju događaja koji nam dolaze i koji bi po prirodi stvari trebali da ukupan budžet nekde od 100 miliona evra, tako prilike grubo rečeno, unesu, pa od 80 do 120, kako ko, unesu u sferu našeg realnog života. Ili impresija koju sam stekao na jednom malom ostrvu u Venecijanskoj laguni, pogledajte čovekove čarape, pogledajte te kuće, meni je palo na pamet da kažem, ljudi su kao i boje, što su vedri, to je lakše pamtiš. Ja sam Dženovu zapamtio kao fantastičnu destinaciju koju mi se uvek vraćao. Je li Novi Sad grad koji sebe dovoljno ceni? Je li Novi Sad podigao potencijale na taj način da građani shvataju da moraju nešto da urade sami za sebe, a ne samo da očekuju od struktura, od gradskih kotaca, od institucija, stalno o tome pričam, zar nisam u pravu zbog toga? Stalno govorimo šta treba da uradimo, hoćemo koncertne dvorane napraviti, hoćemo li renovirati muzej, nećemo, a malo govorimo o tome šta mi kao građani treba da uradimo da bi iskoristili taj potencijal. Jedna od stvari u priči o evropskoj predstavnici kulture je bila Podgrađe. U tom nekom prvom, nekoj skici, da kažem, nacrtu, Podgrađe sam prepoznao kao jedan prostor koji je savršen za funkcionisanje na način koji bi bio dohodovno prihodovan. Svaka ekskurzija iz celog regiona treba da završi barem jednom svaka generacija Petrova Radina. Kulturno-informativni centri podunavskih zemalja, radni prostor za najistaknutije kulturne stvaralce. Ja bih volio da vidim kuću velikana, jedna radna soba Mira Banjac, druga radna soba Tišma, ne znam, Balašević, razumete sad na pamet, govorim u tom momentu kad sam pisao, sam to ilustrovao, njihova obaveza je da jednom nedeljno popiju čaj, kafu sa mladim ljudima i da vode sa njima debatu. Potom da se tamo presele prostori za eko tržnicu, za mini festivale, za određene institucije i da se većina sadržaja pozicionira kao specijalizovana ugostiteljsko-turistička ponuda koja je samoodrživa. Hosteli, tematski, poslastičarnice, bečke, pivnice, češke i tako dalje, prosto, to nije ništa novo, to postoji, nisam izmislio i to je priča koja ima jako mnogo ozbiljnih problema. Neki od njih smo tada apostrofirali, neki od njih smo smatrali da se može postići optimalno rešenje, ali da se ova priča reši, treba mnogo više od jedne debate. Treba jako mnogo vremena i jako mnogo novca. Međutim, postoji grupa građana koja ide u susret tom rešenju, koja grupa građana uopšte ne čeka da mi sve ovo apsolviramo i da neko donese tih 100 miliona evra. Tu grupu građana predvodi Miroslav Farkaš i on će nam sada predstaviti ko je Cetin, šta radi Cetin, šta su im planovi i daće nam primjer kako mnogi druge organizacije mogu da funkcionišu. Izvinjam se na dugo uvodni prolog, Miroslav. Ono čime se mi prevashodno bavimo, to je dovođenje istorije na jedan nivo proizvoda. Znači da istorijski događaj, istorijske ličnosti postanu roba. To jeste da ovako zvuči sada grubo, ali to nije naša neka izmišljotina na sve u... Englezi su svoju kraljicu i svoju monarhiju jako dobro iskoristili i naplatili. Mi nemamo monarhiju, nemamo kraljeve, ali zato imamo bogatu istoriju i tu istoriju treba da napravimo od nje proizvod, da je postavimo na tržište. Ono što je zanimljivo, možda ne toliko vidljivo,
To je potencijali koje mi imamo kada je u pitanju istorija, koja može da se pretvori u proizvod turistički, Petrovinska tvrđava. Znači, malo je poznato da je ona bila predstavnica kraljeva. Znači, ako hoćemo da budemo originalni, ako hoćemo da budemo drugačiji, da privučemo jednog razmaženog evropskog turistu koji je već video i Beč i Rim, znači, on sigurno se neće oduševiti našom katedralom ili gradskom kućom, jer je to u Beču jedna obična parohijska crkva. Znači, mi moramo da se prikažemo nekim originalnim proizvodom. Ono što je originalno u Novom Sadu, to u dosadašnjoj turističkoj ponudi grada nema. To je nekako prikriveno sada, da li zbog politike ili nedovoljnog izučavanja istorije, to su od rimskih šlemova koji su unikati, kojih mi imamo 3, u svetu ih ima, ja mislim, 15. Ja mislim da 90% Novosađana i ne zna za njih. Mi imamo šajkaše koji bi mogli da postanu naš brend i da budu nešto prepoznatljivo za Novi Sad. Znači, od toga da obučamo i turističke vodiče, možda i komunalne policajce i sve to, i da oni sačekaju svaki brod koji dođe, da turisti onda imaju prilike da ih fotografišu i na taj način našu istoriju da prodajemo. Jer, eto, na primjer, Englezi su znali svoju istoriju debelo da unuče i uzimaju dobar profit svake godine od toga, čak i ne razmišljaju sigurno da ukinu monarhiju, jer je to pre svega finansijski njima isplatio. Mi imamo takav jedan potencijal, to su, eto, naprimer, Karlo Robert Anžujski, koji je bio kralj u Petrovaradinu. Ono što je Cerkin zamislio kao i aplicirao za sredstva kod nekih fondova, je da se napravi istorijski park na Petrovinskoj tvrđavi, gde biste vi svake nedelje, to takođe nije naša izmišljotina, to postoji u svetu, tematski parkovi. Da, znači, gde biste vi mogli da se na jedan pristupačan način, pre svega mislim za mlade, da prikažete istoriju, pre svega lokalnu istoriju, znači konkretno, i onda je povezati sa, evo, konkretno možemo sad pričati o Karlu Robertu Anžujskom, koji ima rodbinske veze i sa Dragutinom i Milutinom. Znači, na taj način bismo raširili tu neku mrežu i turisti koji dolaze imali bi mogućnost da vide da ovo nije samo tvrđava, ne znam, iz 18. veka, nego je tu nešto mnogo, mnogo dublje, sve do Rimljana i tako dalje. A kada je u pitanju sam Novi Sad, kada sam rekao da je turistička ponuda loše postavljena, kroz naše istraživanja koja smo vršili, ono što Novi Sad može da ponudi, to je, na primer, ikonostasi baroknih crkava. Znači, taj panonski barok koji je karakterističan, srpski panonski barok, Bilja zna i ne verujem da ona turiste vodi u Almašku crkvu ili u Uspensku crkvu, a to je nešto čime Novi Sad jedino može zaista se ponosi, jer su to jedina dva objekta koji su zaštićeni najvišim stepenom zaštite. E sad, koliko još treba toga da se radi i koliko emisija treba možda dokumentarnih da se snimi, da bi to bilo vidljivo i prepoznatljivo i da onda se to stavi u turističku ponudu i agencija, a i grad da zna da to ceni. Miroslav je neko ko zagovara u stvari Novi Sad kao uzbudljiv grad. Vi kada razgovarate sa njim, svi događaji koje bi on kreirao nosi jednu vrstu trilera, uzbuđenja u sebi i to je neki pristup koji je meni vrlo interesantan i potpuno drugačiji od većine turističke i kulturne ponude. Kažite mi, koliko Cerkin u stvari ima aktivnih članova? Aktivnih ima 10, a pridruženih, znači, to u zavisnosti od projekta. Koliko je na vašoj akciji uređenje Petrovaradinske tvrđave, tada ste divlje rastinje koje podriva istorijsku građu, koliko je ljudi učestvovalo u toj akciji? Pa ta akcija je bio naš dokaz da obično nevladine organizacije, tako se barem misli, vole da pričaju i da uglavnom apliciraju. Znači, za neka sredstva mi smo prvo uradili nešto vidljivo i dan danas je to vidljivo jer smo 3000 kvadrata očistili šamčeve od divljeg rastinja i tu je nas prvi dan bilo petoro, onda je vojska dala 10 vojnika i treći dan nas je bilo jedno 20. Ono što je zanimljivo, najmanje je bilo Novosađana. Najmanje. Čak mislim da ih je bilo svega 2. Tu su došli ljudi iz Futoga, iz Karlovaca i
Tek toliko, eto koliko Novosađani vole svoj grad. Mi ćemo sad pustiti jedan kratak film o Cetinju. Pre toga bih samo jednu digresiju dao. Setio sam se Biljanine priče, Biljana može da je ponovi. Gde ono beše kad parobrod pristane, stanovnici izlaze da šetaju, a to je vezano sa Miroslavom pričom, da. Malo čas. Biljana, izvolite. Da, naš kolega je pre nekoliko godina išao na jedno studijsko putovanje u Ameriku, da se upozna tamo sa razvojem ruralnog turizma, ali su između ostalog bili u nekom gradu, ja sam sad zaboravila koji to beše grad, koji se nalazi na Mississippiju, a na Mississippiju su parobrodi, odnosno turisti koji plove tim parobrodima. I detalj koji, od sve njegove priče, koji je onako meni ostao u sećanju, a koji mislim da se lako može preneti kod nas, je upravo taj da u tom gradu postoji jedna volonterska družina, da tako kažem, koju čine stariji ljudi iz tog mesta i koji tačno znaju kada raspored kada brodovi dolaze i kada brodovi dolaze oni se obuku u neku starinsku svoju nošnju, neku građansku, pošto je grad u pitanju, i izlaze da dočekaju parobrod. To njima niko ne plaća. Turisti često ostave neki bašer za slikanje, oni se osjećaju korisnim što nešto čine za svoj grad, eto, druže se s turistima, razmenjuju posle razglednice, šalju se mailovi, Facebook i tako dalje. Tako da, ja negde, od kad sam čula tu priču, ja negde u mojoj glavi vidim neke Novosađane, neke bakice, neke starije gospodu koji tako izađu na ulice da dočaraju neku atmosferu naše grada iz prošlosti, a koji opet može biti i vrlo atraktivno za turiste, a kroz sve to onda, ako i to sada uvežemo i u priču sa istorijom i sa multikulturalnošću, onda to sve dobije još neke druge dimenzije, pa ako sve to prate i određeni suveniri i razglednice, brošure, knjige i tako dalje. Ima prihoda, nije tu ima, da nema. Da ima, da. On je skriven, ali je prisutan. Ok, sad ćemo kratko samo vidjeti film Trominutni Cetinj. Cetinj je nevladina organizacija nastala kao centar za revitalizaciju kulturnog istorijskog nasleđa, osnovana sa ciljem da se stara o postojećoj materijalnoj i duhovnoj baštini, ali isto tako da tu baštinu približi građanima i stavi u funkciju života savremenog društva. Za godinu dana postojanja organizovali smo tribinu o problemima Petrovaradinske tvrđave na najvišem nivou u svečanoj sali gradske kuće. Zatim, tri dana smo u okviru akcije Tvrđave za rođendan čistili njene šančeve od divlje rastinje i tom prilikom oslobodili 3000 kvadratnih metara njene površine. Doveli smo srednjoškolce iz Danske da se upoznaju sa ovim graditeljskim čudom. Obeležili smo rođendan Tvrđave 18. oktobar raznim aktivnostima. Naš glavni cilj je Petrovaradinska tvrđava, ona je nepresušni majdan kada je u pitanju turizam i privreda. Ona može mnogo da pruži, ali isto tako ona traži pomoć. Kamenički park kao veliki turistički i rekreativni potencijal grada sledeći je u nizu naših angažovanja. Zatim neeksploatisan burg i bogata istorija Banoštra, Futoga i naravno misterija Hazara. Stvaramo jednu sasvim novu turističku ponudu grada i okoline. Istoriju smo izvukli iz udžbenika i stavili u funkciju turizma, obrazovanja i zabave. Projekti u koje planiramo da uložimo najviše vremena i energije su projekti koji će izmeniti sliku turističke ponude grada i okoline. Prvo, promovisanje zavičajne istorije i tradicije kroz brendiranje šajkaša. Cilj nam je da šajkaši budu vojvođanski brend, da od njih stvorimo turističku atrakciju, možda i model ponašanja mladih ljudi. Zatim, u istom ratničkom duhu radit ćemo na promovisanju viteštva. Srednji vek na našoj tvrđavi je period o kojem malo znamo, obavijen tajnama i misterijama, potpuno neeksploatisan i vrlo poželjen kao turistički proizvod. Naša tvrđava je bila prestavni grad Karla Anžujskog. Ona je bila posjed čuvenih borča, slikovito i maštovito, za turiste primamljivo. A Novi Sad već ima svoje vitezove okupljene pod imenom Zeleni barjak. Zanimljivo je da su strani turisti koji dolaze u našu zemlju prilikom anketiranja u izuzetno velikom broju na pitanje šta bi voleli da vide u Novom Sadu i šta znaju o tom gradu, odgovorili voleli bi da vide bombardovanje 1999. godine. Dakle, stranu turistu zanima kako je izgledalo biti bombardovan u 20. veku.
Stavili smo sebi u zadatak da im pružimo da osete to iskustvo. Napravili smo projekat u saradnji sa Vojskom Srbije koji predviđa sadržaj kao što su spomen soba u kojoj bi posetilac uz audio vizualne efekte imao mogućnost da doživi i upozna se sa tim periodom postojanja našeg grada. Druga referenca koja nas odlikuje kada se u pitanju razluđivanja stranih turista jeste da nas gledaju pre svega kao ratnički narod. I tu referencu smo iskoristili i spremili projekat vojnog turizma. Turistima, pre svega iz inostranstva, omogućit ćemo da steknu iskustvo kako je to biti vojnik. Oni će moći da spavaju u kasarni, jedu vojničku hranu, budu učeni vojnoj disciplini, ali isto tako i da spoznaju kako je to biti zatvoren u srednjovekovnom kazamatu po svim standardima i komforu srednjeg veka. I dalje se bavimo ratnicima, sad Rimljanima. Novi Sad je vlasnik tri neprocenjiva rimska šlema. U svetu ih ima samo 15, a kod nas na jednom mestu 3. Svaki muzej u svetu vapi za njima. Naš zadatak je da od tih šlemova ispletemo zanimljivu turističku priču i originalan turistički proizvod. Cerkin je grupa mladih ljudi entuzijasta, ali isto tako i vrhunskih stručnjaka u svojim oblastima. Ako nas već stranci doživljavaju kao ratnički narod, gledaju nas kroz tu prizmu, učinimo da njen odraz u realnosti i praksi bude što slikovitiji, maštovitiji i finansijski isplativiji. Ok, bravo! Bravo! Bravo na naporu! Imam jedno pitanje. Imam pitanje da li smo mi, da li su naši turistički napori u sukobu sa našim političkim, istorijskim nazorima. Dakle, ja ću se vratiti samo na glavni. Gorane, ajte nam pomozite. Da li mi na neki način bežimo od istorijskog nasleđa koje postoji na ovom prostoru? Da li bežimo od korena koji postoji? Ponekad krijemo neke vrlo interesantne stvari koje bi turistički bile potencijalno magnet zarad nekih dnevnih kompromisa. Ne moramo analizirati, ali posjeta prestolonaslednika Charlesa nekim objektima ovde je vrlo interesantan događaj koji ja mislim da je mogu biti fantastično turistički iskorišćen, ali iz straha da ne dirnemo neke teme koje bi mogle biti tabu, i mediji i javnost je to preskočeno. Da li je moja slutnja ima smisla ili sam se previše prepustio atmosferi mašte i... Ne, pa ja se slažem. Mislim, vi znate razliku između prošlosti, istorije i nasleđa. Praktično svaka ta naredna faza uključuje jedno dodatan nivo čišćenja, odbacivanja i tako dalje. Prošlo se sve što se desilo, istorija, ono što želimo da se sećamo, ono što ne želimo da se sećamo odlazi u prošlost, a nasleđe je samo ono dobro u istoriji što želimo da ostane. Mi iz raznih dnevno, kažu, dobri istoričari kažu da se istorija uvek piše zbog današnjih interesa, a ne zbog istorije same. U tom smislu definitivno da mi čistimo stalno tu istoriju. Ja ću vam samo reći jedan zanimljiv projekat Muzeja istorije Jugoslavije 2004-2005. Godine. Bila je ideja da se Muzej istorije Jugoslavije koncipira kao muzej različitih priča o Jugoslaviji, gde bi svaki muzej iz pojedne republike bivše Jugoslavije, odnosno sadašnjih nezavisnih zemalja, dobio jednu sobu da ispriča svoju priču o Jugoslaviji. Gde biste vi prolaskom kroz Muzej istorije Jugoslavije dobili zapravo šest različitih, a sličnih priča o Jugoslaviji. To je nešto što se u teoriji nasleđa zove disonantno nasleđe, odnosno nasleđe koje je nekako, nije uvek tako čisto i jednostavno, nego nije u saglasu, imamo različite verzije tog nasleđa. Meni se čini da je, s obzirom da su turisti često i u potrazi za dramom, za sukobom, za neslaganjima i tako dalje, to je deo često doživljaja, da mi možemo da prikazujemo te različite istorije na malom području, a istovremeno ono što je jako važno da ne čistimo istoriju previše od prošlosti. Prošlost se desila, treba se sećati i treba biti obazirivi, u tom smislu slažem se, ne treba zaboravljati i treba da se sećamo stvari sa kojima se ne slažemo. Bilo je skoro ideja, još jedan sličan primer, inicijativa da se stare ulice, da se neke od ulica Novog Sada, da se prikažu stari nazivi tih ulica. I stopirano je u trenutku kada je neko pitao, pa dobro, ali da li to znači da će ulica Modene, ako se ne varam, da će stajati i ulica Adolfa Hitlera, što je ona bila, što je nezamislivo bilo komisiji koja je to odlučivala. Ja recimo mislim da na toj tabli treba da se nađe ulica Adolfa Hitlera,
to je istorija koja je kao trag vremena, koju ne treba da zaboravljamo, jer što je više zaboravljeno, to je veća šansa da nam se ona vrati. Imali smo jedan primjer, šta vam je napredak, šta vam je opšta tranzicija? Nekada ste išli u vojsku, neko vas je hranio, oblačio, brinuo o vama, a vi danas ćete to isto da radite, a da plaćate. Dakle, dinamika se menja, stvari se menjaju i treba mnoge stvari, uključujući istorijski kontekst nekih događaja, drugačije posmatrati. Kada je Biljana govorila o tome da nemamo ništa tako jako upečatljivo originalno, ja se slažem da smo mi bogatstvo različitosti, da možemo biti grad gde mnogi ljudi mogu potražiti svoje korenove. Znači, prosto, jednostavno mislim da i na tome možemo da poradimo. Naročito interesantno, mi vidimo to interesovanje sa nemačkog turističkog tržišta i u tom smislu sada ćemo čuti nekoga koji je specijalizovan za turiste sa nemačkog područja. Reč je o Bogdanki Ilić. Bogdanka je tu, okej. Okay. Dobar dan, dobro večer. Vi ste dugogodišnji turistički vodič, neko ko je završio istoriju umetnosti. Koliko smem da vam priđem? I na koju stranu? Samo izvolite, da budu dobro. Dobro večer, želim. Rešite nam, šta turisti sa nemačkog turističkog tržišta misle o Novom Sadu? Da li traže neku svoj neki deo istorije ovde, ili ih to uopšte ne zanima? Svi te mogu zamoniti samo da priđe kad sedne i priđe malo bliže. Okay. Dobro, nema problema. Ali hoćete li da je to zbog sve Bogdak? Evo sedite ovde ovako. Evo izvolite. Hvala lepo. Prvo, želim da se zahvalim na ovome pozivu i na ovoj prilici da se iznese nešto i direktno sa terena, s obzirom da upravo ovog trenutka stižem sa terena i imam potrebu da se izvinim na kašnjenju, jer kad kasni brod, kasni vodič. Tako da malo nas Dunav nekad koči, ali evo upravo sam pre manje od pola sata ispratila jednu, po mom mišljenju, zadovoljnu grupu iz Nemačke. Znači, moje iskustvo moram prvo da ga objasnim i da ga opišem da biste ga bolje shvatili, zato što ja prevashodno radim sa ljudima, starijim ljudima. Znači, moji gosti su 80% i više 60 godina i stariji. Znači, često mi se dešava da u grupi imam ljude koji sporije hodaju, slabije hodaju, treba im pomoći. Samim tim je to jedan sasvim drugačiji mentalni sklop. A ovo sada spominjem zato što ste me malo zatekli sa ovim filmom, jer sam videla nešto što nisam očekivala. Znači, rekonstrukcija sukoba i da bi želeli gosti da vide ponovo NATO bombardovanje uživo, ja to u svom iskustvu apsolutno nemam. Zato što radim sa ljudima sa nemačkog govornog područja, opet postoje psihološke, mentalne razlike ako vam je gost iz Beča, sa šireg područja Austrije, da li je Nemac, da li je Švajcarac. Kada radite konstantno sa takvim ljudima, počinjete da osjećate i psihu. Već onako unapred, već možete i da pretpostavite šta će da legne kao pitanje. Tako da moji gosti, jako sam veliki skeptik da bi se obradovali da ponovo ugledaju NATO bombardovanje na... A šta njih privlači? Izvinite, da. Šta je to što njih privlači na Novom Sadu? I ono što mene posebno zanima, dakle, da li su ljudi zainteresovani sa prostora Nemačke, Austrije, bilo kog dela sveta s kojima vi radite, da li su zainteresovani da potraže nešto od svojih istorijskih korenovo? Evo ovako. Znači, kada pričamo o gostima iz Austrije, jako su vezani za prošlost Austro-Ugarske i za uticaj Habsburgske monarhije na ove prostore, pogotovo oni koji dolaze iz Beča, namerno se koncentrišem na to.
Dešava mi se sve češće da mi dolaze privatno, znači sin koji je organizovao prevoz i dovezao svoju majku, Dunavsku Švabicu, da obiđe ovaj svoje selo iz kog je proterana i seća se da je proterana, seća se svoje mladosti, znači to je bila ovaj maltene umiruća žena, umiruća želja ovaj te žene. Znači to mi je i u lice rekla pre nego što umrem, želela sam još jednom to da vidim. Evo danas baš u grupi ovaj obraća mi se jedan gost sa dobar dan. Ja ga pitam odakle, dobar dan, kaže moja baka je bila ovaj Dunavska Švabica. Tako da ovaj veza sa Dunavskim Švabama je nešto što definitivno treba iskoristiti na kulturnom nivou. Na turističkom i na kulturnom nivou vidi se da sam došla sa posla pa mi koncentracija onako malo ovaj, ali hvala na pomoći. Šta sam ovaj još htela da dodam, imam jedno 300 miliona misli ovaj u glavi, dakle da počnem da krenem. Znači oni sa brodova ne očekuju ništa. Zato što oni koji siđu sa broda, ovaj oni njima je to sastavni deo programa. I ovaj, oni znači, većini slučajeva za Novi Sad nisu čuli. Kada se priča o Srbiji, priča se o Beogradu i, ovaj, i priča se o bombardovanju i o ratovima. Znači, ovaj, uglavnom je koncentrisano na Beograd, njihovo znanje. Onda dođu i onda su iznenađeni. Ovaj, i to prijatno iznenađeni. Znači, dosta njih nije čulo ni za Petrovaradinsku tvrđavu, što je za mene... Što je sve naš problem, a ne njihov problem, da budemo da... Tako je. Onaj koji dođe sa interesovanjem, ovaj, zanima ga, znači, u zavisnosti od interesovanja. Imam grupe koji su zainteresovani za ovaj, rimsku istoriju na ovim podnebljima, pa to počinje tu negde od Fruške gore, pa se onda nastavlja ovaj, prema centralnoj južnoj Srbiji i ovaj, dalje, to su ove višednevne ture, ali ovaj, onda vole da doskoče i do Novog Sada, kad je sve to tu blizu. Zatim, ovaj, Novi Sad onda tu uskače kada je u pitanju vinski turizam, baš zahvaljujući vinarstvu ovaj, i Sremskim Karlovcima, ali ovaj, dosta mi tu samo uskačalo, nažalost. Samo da se nadovežem u vezi ovog bombardovanja, znači došlo je, pretpostavljam, do... Nismo se razumeli poruku... Da, ja, nemam ovaj predznanje. Ne traže oni uživo da vide bombardovanje. Dobro. To ste i sami zaključili da smo mi prepoznatljivi, znači po čemu smo prepoznatljivi u svetu. Da. Znači po bombardovanju. I kada smo mi vršili istraživanja i preko interneta i sve to, oni asocijaciju na Novi Sad imaju bombardovanje. Znači, oni su izražali želju, ne želju... Su poznili s ambijentom. Kako je to bilo? Kako je to bilo u 20. veku? Biti bombardovan, biti u podbrumu i to. I onda smo mi napravili projekat toga, znači da se napravi jedna soba, multimedijalnim efektima, da bi se prikazali i sirena, i dim, zvukovi... Science fiction, povratak u bombardovanje. Ne o tome, kako ste vi sad... da oni žele da vide uživo bombardovanje. U redu je to. Smo mi po tome prepoznatljivi u Evropi i u svetu i ljudi nas tako žele. Ja se slažem, nekad sveta 1000 turističko-kulturnih proizvoda, ako imate muzeje, torture po zapadnoj Evropi, i mi imamo deo istorije koji je za nas tortura bio, ali prosto ako to turisti biraju, neka bude tako. Ja sam ovde spremio svako od naših... Ne, možete i kod debatovati zaključka, možete postaviti pitanje. Da, izvolite. Da li ovdje ima predstavnika, turističke organizacije Novog Sada, turističke organizacije Vojvodine, muzeja, kulturnih institucija grada Novog Sada, da li ovdje postoje i jedan čovjek koji je u tim institucijama? Dobro, a pitanje obrazlažite... Da li ovdje ima trenutno, a posle ću da pitam neke druge stvari. Da li ja mogu da odgovorim deo pitanja? Debate su koncipirane tako da nikada ne zovem nikoga iz institucija sistema. Dakle, kad smo imali zračenje, direktor agencije za ionizujuće zračenje tražio da prisustvuje. Ja sam protiv da u debatama učestvuju ljudi koji imaju 1000 debata pre toga i 1000 debata posle toga.
Jedna stvar je moja krivica, i tu prihvatam taj deo krivice, debata je iz mojih privatnih razloga na brzinu zakazana, slabo promovisana, bili su izbori i to je možda deo krivice. Ja ne znam da li ima, ne vidim ih, ali očigledno je to neka praksa i do sad je ta praksa bila. Znači, mi smo imali debatu o zračenju, niko iz institucija, ni gradskih nije bio, ni uprave za zdravlje, ni bilo šta, ali posle 5 dana se javio direktor iz Beograda i rekao mi podržavamo inicijativu, pokrenut ćemo. Znači, ako ste mene gađali, dobro ste me pogodili. Ako ste njih gađali, očigledno je praksa da kada je neko nosilac funkciju u nekoj instituciji, a ne sedi s ove strane, on ne smatra da je učitivo da sedi sa ove strane. To je upravo poenta, to što ste rekli na kraju, nisam gađao vas, vi ste odabrali odlične moderatore, ja samo pitam da li nekoga iz tih institucija zainteresovalo sve ovo? Snimamo nekog, vidjet ćete, zainteresuje se. Znači, da izvolite. Znači, trebamo postoji 3 sajma. Šalim se, ne, naravno, ovo je događaj niskog intenziteta, ja pokušavam da pokrenemo jednu debatu van institucija, ne znam da li sam bio precizan, cilj ovog našeg razgovora jeste se skrene pažnja da građani za sebe nešto moraju sami da urade, a ne da čekaju da im stalno institucije nude određena rešenja. Ja sada predlažem da neke zaključke sam kandidovao, svaka debata ili, kaže, tražimo ono 2 tačke, to kad je nešto opasno u pitanju, kao to zračenje, ovde ne možemo da tražimo, ali predlažemo. 3 zaključka, možete debatovati slobodno. Podršku osnivanju kreativnog inkubatora sa ciljem osmišljavanja konkretnih sadržaja, usluga i proizvoda koje su u skladu sa tražnjom i očekivanjem turista. Dakle, primjera radi klaster Dunavski za turizam, treba da pokrene, gleda da podrži, pametni ljudi da sednu, da naprave nacrte, kreiraju ideje i da prosto neko to na određeni način vredne. To bi bilo vrednovano putem tematskih konkursa sa ciljem doloženja do ideja baziranih na principu ekonomske samoodrživosti. To može da radi onaj ko će to realizovati, ali to treba da radi pametni ljudi koji dizajniraju, koji proizvode. Sad probaću digresiju. Istra je uradila revitalizaciju svog zaleđa na jednom fantastičnom, ako se sećam, plan. Dakle, oni su imali problem. Svi turisti i sav prihod je ostao na moru. Pozadina, primorje, išlo je u ruke Nemaca i Austrijanaca i Italijana koji su to uzimali na zakup 99 godina. I prosto se stvorio državno-politički problem. Oni su oformili jedan dobar tim, kreativno-operativni, targetirali te objekte i rekli, ti možeš da budeš mlinca masline, uslovi da ti dizajn radi ovaj arhitektonski biro, ovlašćeni za tu priču, garanciju će ti dati garantni fond, ali pod uslovom da tačno realizuješ program koji je osmislila ova kreativna agencija, odnosno taj neki inkubatorski tim. Ljudi su krenuli u te poslove, to je sa uspehom zaživjelo i vi danas imate paradoks. Na pijenu od mora u Istri su skromni turisti, a oni sa dubljim džepom su osvojili zaleđe i to tako funkcioniše. To je možda recept i za Novi Sad. Dakle, kada se otkupe ekonomski opravdane i samoodržive ideje, onda treba angažovati komercijalne banke da daju komercijalne kredite, a grad, pokrajina, država, ukoliko mogu da subvencionišu kamatu. Samo kamatu treba te kredite na taj način da podrži. Nemojte mi ništa pitati za kredite i kamate, ja sam 10 godina bio direktor komunikacije u jednoj luđačkoj banci, tako da nek to ostane na tome. Treća stvar koju sam hteo da kažem kao nekakav predlog zaključka jeste ti mali problemi o kojima smo ovde govorili. TONS ili kontakt centar moraju odrediti turističkog dispečera koji bi po principu sistema 48, to znači u roku 48 sati je dužan da da izveštaj, imao obavezu evidentiranja i rešavanja tekućih problema u pruženju turističkih usluga. Dakle, javno se mora evidentirati problem, ako je problem u pitanju, ne znam, parkiranja, sad smo ga se setili, a možda i nije više aktuelan, ili u pitanju dostupnost turista, tvrđevi, prilaz gore, neko mora na to da daje odgovor na pitanje. Jedino tako, menjajući te male stvari, mi možemo da napredujemo kao turistička sredina. Ja sam predložio ove 3 stvari. Ja vas molim, imamo još možda 15 minuta, negde do, već ćemo vidjeti narednu tribinu, debatujte, pitajte, evo sad ste vi glavni, ja ću da se poučem i ćutaću. Hvala.